Ono što ću vam ja večeras predstaviti, to je upravo da malo zagrebimo po površini kako vam NLP može pomoći da unapredite svoj stil života. Negde kada sam ja upoznao 2008. godine prvi put NLP metodologiju, meni je izuzetno bilo značajno da shvatim zašto ne mogu da se pomerim s mrtve tačke. Znam da imam resurse, znam da mogu, znam da imam potencijale, međutim nekako se uvek vrtim u krug. I uvek sam tu negde gde sam bio. NLP mi je u tim trenucima dao upravo krila, dao mi je resurse i dao mi je načine kako da postignem upravo sve to što je za mene u tom momentu predstavljalo uspeh. Tako da ono što NLP metodologija pruža, to je da istražite sebe i da shvatite koje su vaše potrebe, postavite svoje ciljeve i da onda krenete u realizaciju tih ciljeva. S obzirom da tu ima i neka lingvistička nota, da li su to na neki način nešto poput afirmacija, da na takav način možda radite na sebi? To je jedna dvadesetina NLP-a, kako bih ja volao da kažem, što se tiče samih afirmacija. Međutim, samo lingvističko znači kako se vi obraćate sami sebi, koje reči koristite, šta ljudski mozak čuje, šta ljudski mozak ne čuje. Evo daću vam primer da postoji istraživanja da ljudski mozak ne čuje ne. I onda ako ja vama sada kažem, nemojte misliti da iza mene đuska roze slon, da li biste i pomislili na tog roze slona? Otprilike, nemojte misliti na ovo, nemojte raditi ono, naš mozak čuje samo ključnu reč. Šta je to što sam ja rekao kao ključnu reč? Onaj deo ne, baš i neće da čuje. Tako da eto, naučite kako da se obraćate sami sebi, kako da se obraćate drugima i postoji jedan veliki deo NLP-a koji se bavi samo verbalnom i neverbalnom komunikacijom. Znači kako da uspostavite najbolju moguću komunikaciju sa sagovornikom i kako da izvršite, na primjer, uticaj u smislu da ta osoba čuje sve informacije koje ste vi želili dati. Koliko su ljudi zainteresovani za ovo, s obzirom da vi već dugo radite, imate i svoj NLP centar tako u Nišu, je, da. NLP Energy House je tako. Jeste, tako je. Koliko su ljudi zainteresovani, da li prepoznaju i negde imali nade uopšte za negde opstanak čovečanstva iz tog ugla, ako negde sami sebi zadajemo ciljeve i hrlimo ka njima? Postoji veliko interesovanje i to je ono što ja sam veoma zadovoljan, da iz dana u dan sve veći broj ljudi želi da radi na sebi i želi da zapravo ostvari sve svoje potencijale, da shvati koji su to potencijali, da napravi svoje akcione korake i ostvari svoje ciljeve. Tako da ja sam izuzetno zadovoljan, evo preko 3 godine kako radim moj centar u Nišu i svakog dana sve više ljudi me i posećuje i zove i traži savete i coachinge i slično. Tako da ima nade.